E pa, dobroveče svima. Hvala još jednom što ste došli u ovako impozantnom broju. U nastavku ovih naših sad već višemesečnih druženja i pričama o mitovima i legendama srednjeg veka, odnosno o njihovoj istorijskoj validnosti i o legendi u koju su prešle, došli smo malo polako i na domaći teren na određen način. I nekako se logično nametnulo da tema koja se uklapa u tu seriju, koja eto polako se privodi kraju kao i ova kalendarska godina, bude čovek za kojeg je autor svakako najsveobuhvatnije biografije o njemu, kolega dr. Marko Aleksić, je rekao čovek koji je postao legenda, a to je verovatno jedan od najpoznatijih srpskih srednjovekovnih ličnosti i najpoznatija ličnost srpske epske poezije, uopšte srpske epike, Marko Kraljević, odnosno Mrnjavčević. Istorijski vidjet ćete možda ličnost koja nije u izvorima ostavila naročito velikog traga, možda ne u onoj meri u kojoj bi se to očekivalo s obzirom na njegovu popularnost, ali njegov život posle smrti je zapravo taj koji ga je obeležio i zapravo je to ono što je ostavilo traga do danas, da gotovo možemo reći od dece do starijih ljudi, svi znaju za Kraljevića Marka, a sad koliko znamo zapravo o njemu kao istorijskoj ličnosti je uvek jedno otvoreno pitanje. Naravno, kada govorimo o nekoj ličnosti, prva i osnovna stvar jeste ime i poreklo. Prezime Mrnjavčević se javlja relativno kasno, tek u drugoj polovini 16. veka u takozvanom Ruvarčerom rodoslovu. Srpski rodoslovi i letopisi koji su nastajali od poznog srednjeg veka pa nadalje, riznice su različitih podataka, ne uvek pouzdanih, ali je, kažem, vrlo interesantno da se upravo u jednom takvom poznom istorijskom spisu, dakle, koji je nastao više od stoleće i po, gotovo 2 veka nakon pogibije Kraljevića Marka, zapravo prvi put spominje to prezime Mrnjavčević. Nekako iz istog perioda, možda svega 2–3 decenije docnije, je i delo Mavra Orbina ili Renjodelj iz Klavi, odnosno Kraljevstvo Slovena, jedan od najvažnijih izvora za srpski srednji vek. Izašao je prvi 1601. u Pezaru, je izašlo prvo izdanje. On pominje jednog siromašnog zahumskog plemića po imenu Mrnjava, čiji su sinovi rođeni, recimo, otprilike u današnjem Livnu, u Hercegovini. I zaista bilo je, istorija potvrđuje, tih plemića u Hercegovini, odnosno u Zahumlju tadašnjem, koji su stali na stranu Srbije u vreme kada je Zahumlje potpalo pod vlast Bosne, tada još uvek Banovine Bosne, 1328. godine. I ta podrška prvo kralju, potonjem caru Stefanu Dušanu, mogla je da uslovi migracije u Srbiju, jer nekako se stvari datumski poklapaju. Prvi pomen Markovog oca Vukašina je oko 1350. godine, kada je on postavljen za župana Prilepa, a 1350–1351. tekle su pripreme za pohod na Bosnu. Dakle, to su neki magloviti, možemo reći, počeci dinastije, a kao i svaki čovek, i Marko Kraljević je imao svoje roditelje, njegov otac bio je najznačajniji velikaš iz vremena kralja, potonjeg cara Dušana, Vukašin, koji se 1365. godine krunisao za kralja i kao kralj živeo sve do Maričke bitke 1371. godine. Njegov stric, ništa manje bitan despot Jovan Uglješa, bio je gospodar Sera, ključnog grada zapravo u Makedoniji, jer Ser je bio uz Solun, to su 2 grada koje su od vizantijskog doba zapravo kontrolisala Makedoniju i čitav taj put ka centralnim delovima Balkanskog poluostrava. Žena despota Uglješe, popularno rečeno strina Kraljevića Marka, bila je Jelena, despotica u monaštvu Jefimija, prva srpska pesnikinja. Ovo sve namerno govorim prosto da se ima u vidu iz kakve okoline, kakve porodice poticao Marko Mrnjavčević i da se vidi koliko je zapravo njegovo poreklo bilo vrlo visoko, vrlo značajno i da su njegovi najbliži preci i srodnici bili najmoćniji srpski feudalci. Majka mu se u poveljama navodi kao Alijena, Aljena, odnosno Alena, što je verovatno neki oblik od Jelena i ona će kasnije evoluirati u Jevrosimu. Pretpostavka je da je vlastelinskog porekla, ali nikakvih detalja o njoj zapravo nema, jer svi podaci kojima su vezani za nju su više iz epske poezije nego li iz istorijskih izvora. Prema istraživanjima koleginice Aleksandre Fostikovi iz Istorijskog instituta u Beogradu, datum rođenja Markov se smešta negde oko 1335. godine. Ona je to uglavnom datovala po izdavanju nekih kasnijih povelja. Ovo je kralj Vukašin, sa leve strane je svakako njegov najpoznatiji portret iz manastira Psače, zadužbine jednog srpskog vlastelina, dok je sa desne strane njegov portret u Markovom manastiru. A ono što je jako bitno u sredini, ovaj medaljon, i to vam namerno ističem i vidjet ćete to i na novcu kasnije, postoji jedna za nas istoričare zanimljiva dihotomija njegovog titulisanja. Zato što i na ovom medaljonu i na novcu naći ćete vrlo jednostavnu intitulaciju. Hrista Boga blagoverni kralj Vukašin, kao što i piše na ovom medaljonu. Nema odrednice čega je kralj. I to je jedna onako posebno interesantna priča. Sa druge strane, u nekim latinskim izvorima, recimo kada ga pominje papa u jednom dokumentu, jednom pismu, tada još uvek ban u Tvrtku Kotromaniću, vidjet ćete kasnije, on se naziva Rex Rascije. Dakle, za neku unutrašnju upotrebu očigledno nije pominjao teritorijalnu odrednicu, zbog čega to su pitanja o kojima vredi razgovarati. Još jedan portret iz takozvanog Varoškog manastira, koji se takođe nalazi u Prilepu podno tvrđave. Ova sva tri portreta, dakle, i Psača, Markov manastir, Varoški manastir su autentični. Dakle, o kralju Vukašinu postoji sačuvana tri autentična savremena srednjovekovna portreta i to je jako važno i vrlo slično se odnosi i na samo Marka. Dakle, postoje savremeni prikazi, ne oni kakvi stoje u epskoj poeziji, novovekovnom slikarstvu, koji su naravno jedna drugačija recepcija, već se radi o savremenim portretima, kao što vidite. U sva tri slučaja Psača je najbolje očuvana, pa se najbolje i vidi, on je prikazan sa punim vladarskim insignijama, što je izuzetno važno i sa aspekta ideologije dinastije, mada ovde nije cela freska, pored njega je car Uroš. I tu se vidi razlika, jer na samoj fresci ipak je prikazano da je car Uroš legitimni car, dok je ovaj njegov vazal. I to se vidi i u ikonografiji za istoričare umetnosti, to je posebna poslastica za proučavanje. Novac kralja Vukašina, poprilično jednostavan, vidite sa ove strane aversa je Isus Hristos, dok se na reversu prosto nalazi isto Hrista Boga blagoverni kralj Vukašin ili blagoverni kralj Vukašin, što je recimo ovde slučaj. Kada je njegov sin zapravo stupio na istorijsku pozornicu i od kada mi uopšte znamo za tog Marka? Dolaskom cara Uroša 1355. na presto, Mrnjavčevići su se već bili etablirali kao značajna, zapravo najznačajnija vladarska kuća i to se vidi po tome što mu je car Stefan Uroš V poverio jednu važnu diplomatsku misiju. Naime, godinu dana ranije, 1360. izbio je rat Srbije i Dubrovnika. Marko kao čovek poverenja cara Uroša bio je na čelu tog diplomatskog poslanstva. I dubrovački dokumenti iz ove godine jesu prvi pouzdani, pisani trag o Marku u istorijskim izvorima. Kakav je tu bio ishod? Mirovni sporazum nije sklopljen, međutim Marko je izdejstvovao neke, možemo reći, dobitke za srpsku stranu, uspeo je da oslobodi prizrenske trgovce koji su se nalazili u Republici Svetog Vlaha u zarobljeništvu, da ih vrati nazad u Srbiju i uzeo je deo založenog porodičnog srebra, taj takozvani čuveni poklad kralja Vukašina. Postoji jedan nesiguran natpis koji se datuje u 1356. godinu iznad crkve u Tikvešu, da su upravitelji te oblasti bili Nikola i neki Marko, neki stariji istoričari su to pokušavali da dovedu sa potonjim Markom Kraljevićem, ali za to ne postoje nikakvi dokazi i mislim da ni istoričari umetnosti do dan danas nisu saglasni može li se datovati zapravo u ovaj period i taj natpis. Sledeći spomen je kasnije, 1370. 5. aprila, radi se o povelji kralja Vukašina Dubrovniku. Tu saznajemo da se kraljica, odnosno Markova majka, zove Alijena, Aljena, Alena, kako se već to čita, a sinovi tada su bili Marko i Andrijaš. Dmitar se još uvek ne pominje, a Dmitar je neko ko je postao značajna ličnost početkom 15. veka, kada deo Mrnjavčevića migrira upravo u ove krajeve u Ugarsku. Iz oktobra 1379. je jedan natpis koji spominje da je u vreme kralja Marka nastao, vidjet ćemo ga kasnije, a nekako, dok mu je još otac bio u životu, namera je bila da se oženi sa devojkom iz ugledne hrvatske velikaške porodice Šubića, koja je inače bila vezana rodbinski najverovatniji za porodicu cara Dušana. Tadašnji bosanski ban, još uvek docniji kralj Tvrtko Kotromanić, bio je spreman da posreduje, jer dotična devojka i boravila na njegovom dvoru i trebalo je da se spremi za udaju, da joj se nađe što uglednija prilika, već po pravilima srednjeg veka. I Marko je takođe bio spreman na taj korak, kao uostalom i njegov otac. Međutim, papa šalje protestno pismo zbog udaje za sina veličanstvenog kralja Srbije Šizmatika. Za papu je ovakav brak bio neprihvatljiv, a budući da je dotična Šubićka bila iz rimokatoličke porodice, u srednjem veku za njen brak, pogotovo što je bila velikaš, iz velikaške porodice, velikaškog porekla, aristokratskog, bila je neophodna papska dozvola. Toga ovde ne da nije bilo, nego je bio izuzetno snažan protest, upravo zbog toga što je potencijalni mladoženja šizmatik, odnosno pravoslavan, a u to vreme treba imati na umu, pa sve do zapravo smrti kralja Lajoša Velikog, ugarski vladar je bio i sizeren Bosne, odnosno Tvrtka Prvo, kao što je u ostalom postao sizeren i knezu Lazaru kasnije, kada je on stigao i na podunavske granice. I Lajoš Veliki, koji je jedan izuzetno moćan i značajan vladar tog perioda polovine 14. veka, pritisnuo je, rekli bismo, Tvrtka, i on je morao da odustane od ovakve ideje. Šta se na kraju desilo? Marko se oženio Jelenom Hlapen, ona je bila ćerka Radoslava Hlapena, gospodara Bera i Vodena, i možemo reći prvog suseda Markovih, odnosno Mrnjavčevićevskih zemalja, jedan značajan velikaš koji je preživeo i raspad srpske države. Ovo je taj natpis iz Ohrida iz 1379. gde govori da se, to je neki grobni kamen kod Ohrida, da je umro, odnosno se predstavio neki Ostoja Rajaković ili Rajković, to je sada pitanje, neki ga transkribuju i kao Ranković, to zavisi zapravo od izvora, s obzirom da je Ljubomir Stojanović i ovi njegovi stari srpski zapisi i natpisi najrelevantniji, onda se pretpostavlja da je ovo pravilnija transkripcija. Za njega se kaže da je bio surodnik kralja Marka. Ovo je, dakle, natpis koji je dobro poznat u nauci i odavno objavljen kod Ljubomira Stojanovića, i on se datuje u 1379. godinu, 6888. meseca oktobra. I to je jedan siguran pomen da je Marko nosio kraljevsku titulu. On je bio svakako neko ko je bio uz svoga oca, vrlo blizak sa njim, i kako je situacija tekla, kao što pretpostavljam svi dobro znate, 1355. godine umro je car Stefan Dušan. Nakon toga, kao što se to često događalo srpskoj i drugim istorijama, posle jednog velikog moćnog vladara koji je vladao 24 pune godine, koji je zemlju uzdigao na rang carstva, koji je zemlju izveo, kako se kaže, Srbija je izašla na tri mora, došlo je do njegovog slabljenja. 16-godišnja vladavina cara Uroša, koji je iznenada preminuo decembra 1371. godine, imao je možda oko 35 godina, donela je vrlo turbulentna i nemirna vremena. Mnogi velikaši su se u nekom momentu izdizali, dolazilo je do stalnih konflikata, Mrnjavčevići su se tu nekako izdigli kao najznačajniji, pogotovo, rekao smo, kralj Vukašin koji se 1365. godine kruniše za kralja, a Marka za mladog kralja. Međutim, svakako neko ko se najviše isticao tih 60. i 70. godina bio je Nikola Altomanović, koji je upravljao izuzetno velikim područjem, negde otprilike od Mačve, Rudnika, pa sve na jug duž doline Ibra. Jedna zaista značajna teritorija i u jednom momentu došlo je do trenutka kada je trebalo da se uspostavi obračun sa Nikolom Altomanovićem, dakle da se pokrene jedna velikaška koalicija, možemo reći, protiv ovog od najznačajnijeg i najmoćnijeg velikaša. Na čelu tu se nalazio i knez Lazar Hrebeljanović, koji se uzdiže kao vladar takozvane Moravske Srbije, kako se ona često ne bez razloga naziva u historiografiji, to je tako jedan naziv koji je ostao. I usledile su, kažem, velike pripreme, gde su trebali da učestvuju i Mrnjavčevići i gde je sam Marko izvesno trebalo da povede jedan, pretpostavimo, deo vojske. Ta vojska je, izgleda, i već bila spremna da krene ka zemljama Nikole Altomanovića, da ga raspu, kako se to često govorilo, odnosno da unište njegove zemlje, kako se to često u letopisima i drugim izvorima govore, međutim, od toga se moralo odustati. Osmanski sultan, Murad I Hudavendijar, koji je bio jedan od, mi ga često posmatramo i sasvim je opravdano iz neke srpske perspektive posmatrati ga samo u kontekstu Kosovske bitke, to jeste jedini sultan koji je ikada poginuo na bojnom polju, međutim Murad I jedan izuzetno značajan i ozbiljan osmanski emir Gazija, neki ga smatraju prvim sultanom, neki njegovog sina Bajazita, to sad nije tema, nećemo ulaziti u detalje, međutim njegova pretnja Balkanskom poluostrvu i Vizantiji je bila više nego ozbiljna i on je bio više nego opasan vladar. Prve na udaru su se nalazile zemlje Mrnjavčevića. Apel za pomoć, poziv na pomoć, neko bi možda malo poetski, romantičarski rekao, vapaj tih najmoćnijih srpskih feudalaca, gospodara čitave Makedonije, da se velikaši ovom iznimnom prilikom ujedine i pokušaju da spreče ovaj upad, nije urodio plodom. Vukašin i njegov brat Uglješa ostali su sami, usamljeni, i bili su zapravo najdirektniji izloženi jednoj vrlo moćnoj sili, predvođenoj jednim još uvek mladim poletnim sultanom, koji je manje od 10 godina u tom trenutku na prestolu i opstaćen još 18 godina, dakle neko ko je vladao gotovo 30 godina na osmanskom tronu u Bursi, sa svojim najuglednijim vojskovođama i kao što, verujem da jako dobro znate, 26. septembra 1371. na Černomenu, na malo jednoj pritoci potoku reke Marice u Trakiji, došlo je do zapravo odlučujuće bitke, to je današnjoj Bugarskoj. I danas kada idete autoputem postoji jedan krst drveni, onako koji je kao znamenje te velike bitke. Ta bitka je imala izuzetno velike posledice po čitavo Balkansko poluostrvo. Često se u historiografiji smatra da je ona čak značajnija po svojim posledicama i od same Kosovske bitke, koja je naravno iz drugih razloga ostala kao kamen temeljac celokupnog srpskog identiteta, ali i Marička bitka imala vrlo ozbiljne posledice, to su zapravo dve ključne. Jedna je pogibija Vukašina i Uglješe, čime je gotovo cela Makedonija bila na dlanu Turcima, koji su mogli bez problema da je osvoje i da veliki deo lokalne vlastele postave za svoje vazale. A drugi, još strašniji, možemo reći, još strašnija posledica, još strašnija i teža reperkusija u jednom svetsko-istorijskom značaju jeste što je naslednica Rimskog carstva, Velika Vizantija, koja tada postoji već čitav milenijum, postala vazalna država jednog emirata, Ouz Turaka iz centralne Turske, koji su vremenom došli na teritoriju Male Azije i širili se i koji će u istoriji ostati kao Osmansko carstvo upamćeni. Dakle, sultan Murad I, kao što kažem, bez obzira na ono kako ga mi znamo i kako je nekako u srpskoj nacionalnoj svesti, opet kažem, ne bez razloga i ne bez pouzdanih osnova usađen, je ipak neko ko je ostavio teške posledice na čitavo to područje, a pogotovo što je to i Vizantija postala vazal. Realnost na području Makedonije je bila surova. Marko je formalno nasleđivao kraljevsku titulu i tako se i potpisivao i nasledio ju je, ali de facto na terenu on je samo bio gospodar jedne relativno male oblasti Prilepa i okoline i od nekog koji je, možemo reći, formalno pravno naslednik Vukašinovog trona, neki istoričari smatraju da je zapravo namera Vukašina bila da zasnuje novu dinastiju nakon Nemanjićke, koja bi, dakle, na fonu tog velikog Nemanjićkog carstva nastavila da vlada Srbijom. Ako je to i bila neka ideja i namera, možda čak pod znacima navoda, shvatite uslovno, i neka možda Vukašinova ideologija, u stvarnosti Marko je postao samo jedan u nizu srpskih feudalnih gospodara. Ne zna se tačno kada je stupio u vazalni odnos, ali se pretpostavlja da je to bilo vrlo brzo posle Maričke bitke, analogno vrlo velikom broju sličnih ili identičnih slučajeva među srpskim i drugim velikašima, dakle i grčkim, koji su postojali osmanski vazali, uglavnom u samom trenutku nakon nekih velikih prelomnih turbulentnih događaja, a Marička bitka je to svakako i bila. U praksi on je bio nezavisni gospodar svoje oblasti, nosio je titulu kralja, koju mu nikada niko formalno nije priznao. Pored toga, on je teritoriju morao da deli sa svojim bratom Andrijašom, koji je bio gospodar dela oblasti zajedno sa majkom koja je bila kao monahinja uzela ime Jelisaveta, a verovatno je na njegovom dvoru boravio i njegov i Markov i Andrijašev drugi brat, mlađi brat Dmitar. Postoji pomen i nekog Ivaniša kao njihovog brata, ali o njemu su izvori krajnje oskudni i pitanje da li se to može uzeti uopšte kao relevantna istorijska činjenica. Za njih trojicu postoje vrlo jasni izvori. Ono što je posebno interesantno, a to je da će nekoliko decenija kasnije da se uloge promene, dok je Dmitar ovde nekako, ako govorimo o teritoriji, ako govorimo o srpskim zemljama, o teritoriji onoga što je ostalo od Srbije nakon raspada Nemanjićke države, Dmitar je tu daleko manje bitan od svoga brata Andrijaša. Kad su oni posle nekog trenutka pobegli u Ugarsku, situacija se obrnula, Dmitar je taj čija je karijera bila daleko, daleko uspešnija. Kako znamo da je Marko bio nezavisni gospodar? Znate, u srednjem veku nije svako mogao da kuje novac. Novac su mogli da kuju samo velikaši koji su ili imali imunitet, odnosno dobili to finansijsko pravo od svojih vladara, ili koji su bili dovoljno moćni da u smutnim vremenima, a Srbija nakon 1355. i posebno nakon 1371. i svi ostaci srpskih zemalja nalazili su se u veoma, veoma smutnim vremenima. Marko je mogao da kuje svoj novac, a kovao ga je i njegov brat Andrijaš. Vidjet ćemo nešto kasnije te kovanice koje su vrlo interesantne, jer kao što možete videti i on se potpuno isto identično tituliše kao i njegov otac, Hrista Boga blagoverni kralj Marko ili samo blagoverni kralj Marko, dakle on sebe tituliše kao kralja, međutim, dok za Vukašina postoje vrlo jasne potvrde u drugim izvorima, videli ste samo onaj isečak iz papskog pisma, gde se on naziva Rex Rascije, dakle gde je njegova titula imala i neki praktičan značaj, gde je on bio jedan uticajan i značajan i moćan velikaš. Kod Marka je situacija potpuno drugačija, ne postoji ni jedan pomen, postoji tih nekoliko još zapisa da se on navodi kao kralj, ali svi su, rekli bismo, lokalnog karaktera. I to je ono što je posebno važno. E sad dolazimo već do jednog trenutka koji, da se razumemo, istorijski izvori ne govore apsolutno ništa o njegovom odnosu sa knezom Lazarom ili pogotovo ne kosovskom bitkom. Sve je isključivo docnija epska, poetska recepcija, dakle u istoriji, u onom trenutku savremenom, dakle kada je Marko živeo, takvih podataka nema. Ono što je jasno, da poput Balšića, poput Dejanovića, poput drugih nekih oblasnih gospodara nekadašnjeg srpskog carstva i srpskih zemalja, Marko je bio nezavisan od kneza Lazara, dodira tu evidentno, ili makar nemamo izvorne podatke, dakle izvori o tome ne svedoče, ne postoje nikakve informacije, ne postoje nikakvi podaci o bilo kakvim njegovim odnosima prema kosovskoj bitci. Sintagma čuvena kasno Marko na Kosovo stiže se zapravo odnosi na Janoša Hunjadija i na drugu kosovsku bitku, koja je međutim u svesti se dosta izmešala sa tradicijama prve kosovske bitke. Dakle, to nema nikakvih istorijskih utemeljenja, ne znamo ništa o njegovom držanju u to vreme. Jedina logična pretpostavka jeste da je morao da propusti kao turski vazal vojsku koja je odlazila na Kosovo i da im obezbedi snabdevanje. To je vazalna obaveza koja postoji i u Evropi i u Vizantiji, dakle i u krajnjoj liniji srpskim zemljama, svih vazala. Oni su imali tu dužnost kao takvi. To je bilo tako i u zapadnoj Evropi, tako je bilo i ovde. Isto tako, ne postoje nikakvi podaci o njegovom odnosu sa srpskim velikašima, sve do negde 1392. 93. godine. Zapravo, ovim želim da istaknem činjenicu broj, korpus izvornih podataka o Marku Mrnjavčeviću, potonjem Marku Kraljeviću je izuzetno mali. To govorim o izvornim podacima vezanim za kraj 14. veka kada je on živeo. Sve drugo je nešto što će izaći tokom stoleća i postati recepcija kada je kralj Marko zapravo postao u narodnoj poeziji Marko Kraljević. Ovo je njegov novac, to je u nauci manje više sve poznato, postoji ostava od nekih, ja mislim, 120 novčića koji su nađeni diljem Makedonije. Vidite da su oni takođe vrlo jednostavni na tragu onakvi kako je kovao njegov otac i drugi velikaši, Hrista Boga blagoverni kralj Marko i Hristos koji se nalazi na drugoj strani novčića, i ovo je druga slična serija koja ima takođe identične osobine. Ovde je jedna druga gde se nalazi samo natpis blagoverni kralj Marko. Nađene su i neke serije njegovog brata Andrijaša, on je takođe, što dokazuje da je bio samostalan u svojoj oblasti. Dakle, i on je na određen način bio oblasni gospodar, bez obzira što bi po nekom vazalnom, feudalnom pravu možda trebalo da bude potčinjen svome bratu, koji je nosio i kraljevsku titulu. To što je kovao novac jasno svedoči o tome da je i Andrijaš bio prilično samostalan u svojoj oblasti. On se, međutim, sve vreme tituliše samo kao blagoverni Andrijaš, s obzirom da se i Marko u jedno vreme tako tituliše, vidite i određenu sličnost u tome. S drugih savremenih izvora je vrlo, vrlo malo. Svakako jedna od najpoznatijih priča vezanih za Marka jeste, zahvaljujući jednom zapisu dijaka, odnosno pisara koji se zvao Dobre, i koji izgleda bio vezan za jedan malo nemoralniji život Marka Mrnjavčevića, jer ovo je samo deo, naravno, natpisa koja kaže, jel, da slava savršitelju Bogu u veku i vekova, amin, i kako se ova knjiga, on je zapravo, to je zapis na jednoj bogoslužbenoj knjizi koju je on prepisivao za jednog velikaša u selu Kaluđerac, gde se kaže u dane blagovernog kralja Marka, kada je dao Todoru Grgurovu ženu Hlapenu, a uzeo nazad svoju prvovenčanu ženu Jelenu, to je bila Jelena Hlapen. Iz ovoga postoje razne pretpostavke. Naša profesorka Svetlana Tomin sa Filozofskog fakulteta je dala jednu zanimljivu pretpostavku da je ovo zapravo više odlika njegovog karaktera, čime se zapravo taj moment epskog junaka i ta konstrukcija epskog junaka, i to je sad možda ovaj podatak je možda bitniji za one koji se bave tim konstrukcijama epskih junaka, kako je zapravo ovaj moment postojao u nekim pesmama, a onda iščezao, jel, taj njegov, u krajnjoj liniji, dosta ambivalentan odnos sa ženama koje je Marko imao tokom svoga života. Izvesno je da je on u nekom momentu postupio kao i veliki broj drugih feudalnih gospodara, prosto da li je kidnapovao ili na drugi način uzeo tuđu ženu, doveo je da živi sa njim, a svoju zakonitu oterao. Međutim, tu sad ima jedan čisto značajan moment. Naime, Hlapenove zemlje su se nalazile na jugu od Markovih, dakle to su bile susedne zemlje. U nameri da se obezbedi mir, a on je bio neophodan u ovim decenijama, krajem 14. veka situacija je bila značajno kompleksna, tu su feudalci međusobno sukobljeni i nemojte nikada zaboraviti, tu je turska sila koja je tu i koja je koja bdi kao Damoklov mač nad srpskim zemljama, da bi obezbedio mir, on je verovatno morao kao zalog tog mira da vrati nazad svoju ženu, po želji verovatno najpre njenog oca, a možda i nje same, a da ovu Grgurovu ženu da se vrati tom vlastelinu Tatodora. Ne zna se ko je taj Grgur, verovatno neki takođe od lokalnih vlastelina. Dakle, ova priča, kažem, je jako važna za kasniju konstrukciju epskog junaka. Ovaj zapis, on je autentičan, on se datuje negde za period posle 1374. godine se smatra, neki ga pomeraju malo kasnije, mislim pre svega na Ljubomira Stojanovića koji se bavio tim zapisima i natpisima. I s te strane ovo je vrlo značajan za istoričare, vrlo bitan s obzirom da je to još jedan dodatni istorijski izvor savremeni o kralju Marku, jer ih ima, kažem, vrlo, vrlo malo i oni su krajnje skromni, a opet je izuzetno važan kada se približavamo onome što je, da kažemo, afterlife nach Leben Marka Mrnjavčevića, a to je konstrukcija epskog junaka koji postaje, dakle, nešto sasvim drugo u odnosu na ono što je bio u istoriji. Dakle, dosta široko ga datuju, 1371. pa sve do 94. Dakle, datuje se zapravo poslednji datum da je uoči njegove smrti, dosta je teško to precizno staviti, međutim, nesumnjivo je da je, kažem, izuzetno značajan istorijski izvor, sam ovde stavio taj Ljube Stojanovića, njegov zapis, odnosno njegovu transkripciju. Jedna je, kažem, vrlo interesantan podatak. 1393. na četvrtu sultan Bajazid I Munja Yıldırım održao je sastanak svih svojih vazala u gradu Seru. Tome sastanku prisustvovali su mnogi velikaši, uključujući čak i samog Manuela II. Paleologa, vizantijskog cara, koji je bio Bajazitov vazal. Međutim, interesantno, recimo, Vuk Branković nije prisustvovao. To je onaj čuveni zapravo moment gde je i njegova konstrukcija izdajnika za istoričare, naravno, od uvek vrlo sporna, to jest nema je, a njegovo držanje prema Turcima je bilo, nikad Bajazid nije Vuku Brankoviću verovao. Sa druge strane, Marko, ne samo što je bio prisutan, nego je ostao verni Bajazitov vazal. Naime, upravo nakon sastanka u Seru došlo je do podele među Bajazitovim vazalima, neki su ostali uz njega, jedan deo i nije, i tu je došlo do zapravo raskola i među braćom, jer su se Andrijaš i Dmitar na određen način odmetnuli od Bajazita, odlučili su da prekinu i raskinu vazalni odnos sa Turcima. Ovaj trenutak je vrlo simptomatičan, vrlo paradigmatičan i vrlo interesantan za položaj čitavog srpskog naroda u poznom, srednjem i novom veku, pa sve do 1918. godine možemo reći, jer je ovo prvi slučaj za koji znamo da jedna srpska velikaška porodica, bit će ih naravno kasnije tokom istorije, ali ovo je prvi pomen jedne srpske velikaške porodice koja se istovremeno našla sa obe strane Save i Dunava, sa hrišćanske i muslimanske, i zapravo su na taj način Mrnjavčevići kao vazali, dvojica ugarskog kralja, koji je bio i češki kralj i nemačko-rimski car, i ovamo jedan koji je vazal osmanskog sultana, nekako su jedna onako paradigma zapravo čitavog položaja srpskog naroda, koji će pogotovo u novom veku biti podeljen u dva, pa čak i u tri velika carstva, odnosno velike moćne države, dodajem tu naravno i Srbe u Primorju i njihovu i vlast Venecije, odnosno Mletačke republike nad njima. Dmitar i Andrijaš su postali prvi srpski plemići u Ugarskoj, oni su pre toga otišli u Dubrovnik, jer im je pripadala po trećina poklada kralja Vukašina u srebru. Dubrovčani su to sve uredno zabeležili, ko je koliko srebra uzeo, koliko je bilo. Oni su dosta minuciozno vodili svoje knjige. Ostala je trećina koja je pripadala Marku, koju on nikada nije podigao. Podigao je njegov brat kasnije za njega. A oni, kažem, postaju prvi srpski plemići u Ugarskoj. To je početak ozbiljnog naseljavanja Srba na teritoriji Ugarske, pogotovo Srem, ali i delimično Banat. Sada, kažem, dolazi do promene uloga, što smo pomenuli malo pre. Daleko više znamo o Dmitru. Dmitar postaje kastelan Vilagošvara i postaje župan Aradske županije. Dobije, dakle, ne male i ne beznačajne funkcije. Andrijaš je takođe bio uz njega. Što se Andrijaša tiče, ne postoje sigurni podaci da li je i on bio uključen u tu feudalnu hijerarhiju. Dmitar je bio vrlo značajan diplomata kralja i cara Žigmunda Luksemburskog. Neretko je odlazio u Dubrovnik, gde je vodio nekoliko poslanstava, a posebno je interesantno, on je nadživeo svog brata, nadživeo obojicu svoje braće, je njegovi zanimljiv pomen iz 1407. godine, tada je došlo do sukoba, odnosno kralj mu je poslao jedno pismo, ono je sačuvano do danas, gde ga upozorava da ne krade stoku i da ne čini druga nasilja nad posedima Stefana, odnosno Ištvana Lošoncija, te 1407. godine, inače će morati sve da nadoknadi i bit će poslata čak i vojska na njega, dakle zaprećeno mu je i određenim kaznama, ne znamo kako se završila ova priča, ne postoji nikakav epilog koji je ostao sačuvan u izvorima, sve u svemu, braća Mrnjavčević, Andrijaš i pogotovo Dmitar, na tlu Ugarske vodili su vrlo živ feudalni život i bili su vrlo živo uklopljeni u hijerarhiju države kralja i cara Žigmunda Luksemburskog. Sa druge strane, nakon ovog sastanka u Seru, Markova sudbina je bila u mnogome potpuno drugačija. Marko, kao što smo pomenuli, ostao je veran vazal Bajazitov. Kako to zapravo znamo? Kada je vlaški vojvoda Mirča napao na Turke, došlo je do jedne velike odmazde, zapravo Turci su želeli u znak odmazde za ovaj napad, da krenu na Vlašku i da napadnu Vlašku. Taj odnos Osmanskog carstva i Vlaške i Moldavije je dosta kompleksan bio, pogotovo tokom 16. 17. veka, kad su one bile i tributarne države Osmanskog carstva, ali ti dodiri su počeli već krajem 14. veka, inače treba reći da je sam Mirča bio vrlo bliskim odnosima sa kraljem i carem Žigmundom Luksemburškim, te je Žigmund pritekao u pomoć. I 1395. godine došlo je do bitke na Rovinama, takozvani Mali Nikopolj, kako ga isto ponegde zovu u nauci i historiografiji. To je bila vrlo značajna bitka. Hrišćanstvo, pod znacima navoda, protiv islama, opet pod znacima navoda, s obzirom na vrlo šarolike vojske i sa jedne i sa druge strane. S obzirom da su se njegove zemlje naslanjale i županija Arad, da je bila vrlo blizu, Dmitar Mrnjavčević, poznati kao Dmitar Kraljević, i njegov brat Andrijaš su bili među vojskom kralja Žigmunda Luksemburškom, koja je pritekla u pomoć Mirči, branila Rovine i na kraju i odnela trijumf, a sa druge strane, preko puta, u vojsci sultana Bajazita I bili su tada još uvek mladi knez Stefan Lazarević, Konstantin Dragaš Dejanović i kralj Marko. Dakle, i sa jedne i sa druge strane imamo prve konkretne izvorne pomene srpskih velikaša koji su po dve različite zastave, romantičarski da se izrazim, dve velike civilizacije, makoliko to sad ovako možda i malo romantičarski zvučalo, ali zaista u tom trenutku to jeste bio takav sudar koji je imao takve obrise. Zahvaljujući toj pobedi kod Rovina, zapravo, tad su zvonile crkva, tad je zvonio Notre Dame, ne posle Kosovske bitke. To je isto jedno mešanje tradicija koje je usledilo. Međutim, za ovu temu, ova bitka ima izuzetno veliki značaj, jer naime, upravo u toj bitci Marko Kraljević je poginuo, poginuo i Konstantin Dejanović Dragaš. Ovo je zapis Konstantina Filozofa. Podvukao sam namerno ovu rečenicu koja se pripisuje Marku, jer ta rečenica je zapravo, možemo reći, ugaoni temeljac, kamen na osnovu koga je sagrađen čitav taj epski moment, epsko junaštvo Kraljevića Marka. Tu on ga, recimo, navodi da su tada poginuli kralj Marko i Konstantin. I on, Konstantin Filozof, ovde vrlo uzdržano govori o tom vazalstvu. tu rečeni su da ako nisu baš po svojoj volji, odnosno po volji bili u turskom taboru, a ono zato što su morali po nuždi, jel? U savezu sa Ismailčanima, Ismailčanima se ovde podrazumevaju muslimani, s obzirom da oni, da po islamskom učenju muslimani, Arapi potiču od Ismaila, kao što Jevreji potiču od Isaka, dakle ne treba brkati sa Ismailitima na bilo koji način. I ovde Konstantin Filozof stavlja Marku u usta ovu rečenicu, ja kažem i molim Gospoda da bude hrišćanima pomoćnik, a ja neka budem prvi među mrtvima u ovom ratu. Ova rečenica, nastala početkom 15. veka, zapravo možemo reći da je ponajviše uticala da se od jednog vladara, kome zapravo vrlo malo znamo, o kome je sačuvan jedan relativno skroman korpus istorijskih izvora, da on na jednom postane centralna, mitska, gotovo junačka ličnost. Njegov najpoznatiji portret sa leve strane, iz Markovog manastira, on je ikonografski izuzetno važan i zanimljiv i na tragu je ovoga što sam govorio malo pre oko njegove pogibije. Naime, ovo je njegov ktitorski portret iz Markovog manastira, s druge strane se nalazi njegov otac, pošto su oni ktitori, započeo je Vukašin, završio je Marko. U njegovim rukama se nalazi, u desnoj ruci pridržava rog sa uljem. To je onaj rog sa uljem kojim su pomazivani starozavetni judejski vladari, čime se zapravo na jedan suptilan, a opet dovoljno snažan način on pokušava samog sebe nekako staviti u taj korpus hristoljubivih, blagovernih kraljeva, hrišćanskih kraljeva, bez obzira što je na terenu situacija bila značajno drugačija. Dakle, vrlo važan zapis. Sa desne strane se nalazi portret opet ovamo iz Varoškog manastira. Vidite i u jednom i u drugom slučaju, pogotovo u Varoškom manastiru, obratite pažnju na krunu. Nju možete ovde dobro uporediti, s obzirom da se ona možda i najbolje vidi od čitave kompozicije, sa krunama srpskih srednjovekovnih vladara, pa čak i vizantijskim donekle. Dakle, vrlo jasno insignije vlasti koje su trebale tadašnjem srednjovekovnom čoveku da poruče da je on legitimni kralj. Ovo je cela kompozicija iz Markovog manastira, s leve strane je dakle on, sa desne se nalazi njegov otac kralj Vukašin, a u sredini je sveti Dimitrije, kome je manastir i posvećen. Dakle, ideja dinastije je ipak bila prisutna, iako kažem na terenu, de facto situacija je, videli ste, bila zapravo potpuno suprotna. Njegova zadužbina, Markov manastir, iz zapisa koji se ovde nalazi, ponovo vidimo onu Hrista Boga blagoverni kralj Marko, koji je dao zapravo da se manastir sazida i živopiše, to je sazdah i potpisah, ovaj božanstveni hram. Postoji njegova druga zadužbina, to je taj Varoški takozvani manastir, koji se nalazi kod Prilepa ispod tvrđave, a ovo je Prilepska tvrđava, dobro je očuvana, ovo je verovatno bila donžon kula, to se može pretpostaviti i na osnovu njenog položaja kada vidite ovamo, i imate donji, gornji grad, donji grad je možda nešto bolje sačuvan, i donžon kula. No, situacija je međutim došla do velikih promena, ali su je vrlo interesantno. Za epsku priču, za kompletnu tu vrlo kompleksnu epsku konstrukciju Marka kao lika, zapravo postoje savremeni izvori koji su dali osnova. Realno, kada se dobro analizira čitav korpus pesama o kraljeviću Marku, oni koje su sačuvane pre svega kod Vuka, ali i drugih sakupljača, Marko je relativno uvek pozitivna ličnost, junak, međutim, uvek malo ima i tih negativnih elemenata, i to je takođe vrlo interesantno, s obzirom da se o njegovim neprilikama sa ženama i tom preljubništvu takođe spominje u narodnim pesmama, što je naravno izrazito negativno, ali opet jeste deo karaktera jednog velikaša. Sa druge strane, ona rečenica Konstantina Filozofa, koju ste imali prilike da pročitate malo pre, jeste temelj priče o junaku koji se bori za hrišćansku veru. I zapravo tek u tim pesmama on dobija i taj atribut kraljević, što je zapravo, jer je kraljev sin. i tek će tu da nastane, da se on nazove Kraljević Marko, u, da kažemo, toj nekoj tradiciji ili epici. Odnos sa braćom, dakle, nakon sastanka u Seru, ima svoj odblesak i nekoliko vekova kasnije među narodnoj pesmi gde se on sukobljava sa svojom braćom, koji nekad imaju ista, nekad različita imena, opet zavisi i od zbirki. Ali se to takođe može naći osnov, istorijski osnov u tom trenutku kada nakon sastanka u Seru dolazi do njihove podele. Ono što ćemo videti kasnije jeste iz 1377. prikaz Svetog Dimitrija, viteza na konju, koji mnogi zapravo izjednačavaju, oni koji se bave istorijom umetnosti, pogotovo ikonografijom, izjednačavaju sa tipom, rasom zapravo konja koju nazivamo šarac. I ovde, kažem, za koji trenutak ću vam i to pokazati, je jedna vrlo neobična ikonografska predstava Svetog Dimitrija, koji se, govorimo o ovom kultu ratnika koji je došao iz Soluna, dakle ne o autentičnom sirmijskom kultu svetoga đakona Dimitrija, nego ovog svetog ratnika solunskog. On se uglavnom prikazuje kao ratnik i uglavnom je naoružan da li mačem i vrlo često, pogotovo po manastirskim hramovima, u ciklusima svetih ratnika sa kopljem. Međutim, ovde je prikazan sa buzdovanom šestopercem, što će tokom istorije postati u epskoj tradiciji jedan njegov, možemo reći, nerazdvojni atribut. Dakle, došlo je do jedne potpune metamorfoze u epskog junaka sa brojnim književnim toposima, međutim, osnova je duboko srednjovekovna i može se nazreti ne samo u pisanim narativnim izvorima srednjega veka, već i u ikonografiji. Vrlo interesantno, pre svega zbog toga oblasti kojom je upravljao, kao kralj Marko našao je svoj odblesak i u bugarskoj tradiciji. Međutim, ta tradicija je još više puna različitih, možemo reći, nekih smatraju zapravo paganskih likova, odnosno likova koji su ta paganska naslaga nasleđa, poput tih narečnika, ove vile koja se u toj tradiciji naziva samodiva, kod nas je opstala kao ravioila, mada vile postoje u slovenskoj mitologiji, o tome postoje dokazi i izvori. A vrlo interesantno, Bugari pominju da je imao krilatog konja koji se nazivao Šarkolija, što je opet relativno naziv sličan šarcu. Sad lingvisti bi možda mogli da izvuku neku paralelu. Kod Srba sve ovo što smo pričali, pogotovo Konstantina Filozofa nadalje, zaživelo je, možemo reći, u svim srpskim zemljama, ali je jako interesantno da je izuzetno snažan kult Marko Kraljević imao među Srbima u Dalmaciji. Šta više, ovaj zapis da je on Herkul dalmatinskih gorštaka je zapravo od jednog nemačkog putnika koji je tokom 19. veka bio u Dalmaciji i koji to zaista tako i zapisuje, da su dalmatinski Srbi u njemu videli Herkula. Jedan zanimljiv zapis iz 1844. Vicka Solitra, možda malo anahron, i možda je on malo upao u zamku istorizma, navodi da je od 1574. da se u Splitu pevao Kraljeviću Marku. Kažem, podatak zvuči poprilično anahrono, ali možda bismo pre mogli reći da je ovaj venecijanski zapis zapravo više vezan za to da postoji duga tradicija, toliko duga da su počeli da tu priču o Kraljeviću Marku nekako stavljaju čak i u prelom epoha, dakle kraj srednjeg i početak novog veka. Jedna posebno zanimljiva recepcija je Ivan Tomko Mrnavić, rođeni Šibenčanin, titularni bosanski biskup 60-ih, 70-ih godina 17. veka i čovek koji je, možemo reći, dao temelj rimokatoličkom kultu Svetoga Save, pišući njegovo katoličko žitije, gde je pokušao da ga predstavi kao rimokatoličkog svetitelja. Dakle, iako je bio prilično prozelitski nastrojen, Ivan Tomko Mrnavić je postao i jedan od onih predstavnika dubrovačke i dalmatinske književnosti koji su bili oduševljeni srpskim srednjim vekom. On vam je inače čak, on je otac one čuvene priče da je car, vizantijski car Justinijan I zapravo Sloven i da mu je slovensko ime upravda, to je njegova konstrukcija, kao i niz drugih konstrukcija koje je imao. Svoje prezime Mrnavić ili Marnavić, kako se negde navodi u latinskim izvorima, on je pokušao da dovede u vezu sa Mrnjavčevićima i da sebi čak pronađe to poreklo. To nije jedini slučaj na Primorju i primorskoj književnosti među Srbima rimokatolicima od 16. 17. 18. pa sve do duboko u 19. vek. Imate takvih trenutaka i kod Mažuranića, imate i drugde. O Andriji Kačiću Mijošiću, da ne trošim reči, Jerolimu Kavanjinu, svim tim poznorenesansnim i kasnijim autorima. Marko Kraljević je, dakle, i među rimokatoličkim autorima Dalmatinskog primorja našao svoje značajno mesto, pogotovo kod Ivana Tomka Mrnavića. A kada pogledamo samo kratak spisak onoga koji su ga oslikali, vidjet ćemo neka od najvažnijih imena. Vrlo interesantno da postoji portret koji je naslikala Mina Karadžić, ćerka Vuka Karadžića, dakle onoga koji je sakupio najviše epskih pesama o Kraljeviću Marku. Njegova ćerka je portretisala Kraljevića Marka, zatim Đura Jakšić, jedan Čeh koji je puno radio i u današnjoj Vojvodini, odnosno nekadašnjoj Ugarskoj i Austro-Ugarskoj, i u Srbiji, pa čak i u staroj Srbiji, to je bio Vladislav Titelbah, neko ko je za srpsku umetnost i za sećanje, uvek sveže sećanje na srpski srednji vek učinio zaista, zaista puno, iako je bio češkog, odnosno verovatno nekog nemačkog porekla, u šta bi sugerisalo njegovo prezime. Tu je Novak Radonić i naravno Ivan Meštrović u 20. veku, jer se njegova skulptura čuva i danas u Meštrovićevom muzeju. Ovo je dakle taj portret Svetog Dimitrija u Ktitorskoj crkvi, gde se vidi buzdovan kao oružje, što je, kažem, vrlo retko ikonografski, a i konj kojeg mnogi dovode u vezu da je zapravo rase koja je bliska onoj koja se u narodu nazivala i naziva šarac. Ovo je taj čuvena slika Vladislava Titelbaha, Marko Kraljević protiv Muse Kesedžije. Sa leve strane je Mina Karadžić, a sa desne Novak Radonić, njegov portret Smrt Marka Kraljevića, čuvena kompozicija, Đura Jakšić. I ono što je vrlo interesantno, to je da je u međuratnom periodu, kada je Sokolski pokret uzeo velikog zamaha, danas da je pozorište mladih, to je nekad bio Sokolski dom u Novom Sadu, postojala je Sokolska župa Kraljevića Marka, gde se kaže da Marko gine zarad pravde Boga istinoga i zarad pravde poštenja junačkog. Dakle, ovo je međuratni period, međuratna kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, potonja kraljevina Jugoslavija, gde je i dalje taj kult Kraljevića Marka, taj epski kult bio izuzetno jak i duboko ukorenjen u narodu i nije slučajno baš u Skoplju ta Sokolska župa dobila ime, s obzirom da su Mrnjavčevići upravo upravljali Makedonijom i inače u njihovom grbu, po nekim grbovnicima novijim, kažem iz ranog Novog veka, je lav, koji su potom i Bugari ukrali za svoj grb, gde do dan danas stoji u tom grbu. To je zapravo, pretpostavlja se, nekakav heraldički znak upravo Mrnjavčevića, a ovog skroz desno je skulptura Ivana Meštrovića, Marko Kraljević. Ona se, kažem, i danas postoji u muzeju ovog značajnog jugoslovenskog vajara. I Marko Kraljević i ja se zahvaljujemo što ste došli večeras i ako imate pitanja tu smo. Hvala vam na pažnji još jednom.